Kupovinu dva nova inkubatora bolnici u Novom Pazaru omogućili su Mešihat islamske zajednice u Srbiji i organizacija Urban In. Bitka za bebe ove godine nastavit će se kroz prikupljanje dodatne opreme koja nedostaje porodilištima i neonatologijama. Mi smo napravili jednu malu pauzu sada tokom zime i nastavljamo akciju, pošto je u razgovoru sa i doktorom Šačićem i sa mojom dragom drugaricom Danabom saznala sam da ima mnogo problema ovde, da fali jako mnogo opreme, da fale kreveti za porođaje. Dva nova inkubatora za potrebe najugroženijih sugrađana koji svoje prve dane provode u klinici u Višegradskoj stigla su i tamo. Primopredaji su prisustvovali predstavnici kompanija Bayersdorf i NBG Leasing. Podatak da svako peto novorođenče u Srbiji provede neko vreme u inkubatoru i da je prosečna starost inkubatora u Srbiji 40 godina šokira i obavezuje. Pored toga, u akciji Glasi za bebe protekle nedelje više od 130.000 ljudi potpisalo je narodnu inicijativu za ukidanje PDV i smanjenje marži na bebi hranu i opremu koja će biti predata vladi iduće nedelje.